Уверен сам да кроз спортска дружења и надметања за тренутак оставите по страни све своје проблеме и посветите се спорту и рекреацији. Сложени проблеми са којима се суочавамо, гашење поединих привредних субјеката, смањење броја запослених, нису били препрека да и ове године по 54. пут организујемо радничке спортске игре на којима је узело учешће преко 100 екипа из 12 или 13 организација и 665 учесника. Иако резултати, условно да кажем, нису у првом плану, ипак је ова завршна свечаност прилика да најуспешнијим екипама и поединцима уручимо заслужена признања. Најуспешнијим поединцима и екипама на постигнутим резултатима честитам и позивам све да у наредној години, односно 55. Радничке спортске игре буду још масовније. Користим прилику да свима вама, вашим породицама, честитам новогодишње и предстојеће божићне празнике. Хвала.